Naredne školske godine 2024-25. Palanačka gimnazija upisuje šestu generaciju učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Sa druge strane, učenici ovog smera Palanačke gimnazije već 5 godina učestvuju na jednom interesantnom konkursu i postižu izuzetne rezultate. Upravo o ovim temama, ali i drugim aktuelnostima iz Palanačke gimnazije, danas razgovaram sa Natašom Marković, direktorkom. Dobro jutro, dobrodošli. Tu je Sanja Rajić, profesor informatike. Dobro jutro vama. I učenici IT odeljenja, maturanti ove škole, Branko Basarić, Aleksandar Dunjić i Pavle Milošević. Dobro jutro vama i dobrodošli. Dobro jutro. Nataša, evo, nekako IT odeljenje se ustalilo i stiže još jedna generacija koja treba da se upiše od septembra. Tako je, ovo će biti šesta generacija učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. 2. marta počinjemo sa pripremama za polaganje prijemnog ispita za upis u ovo odeljenje, pa eto, iskoristila bih ovu priliku da obavestimo naše male sugrađane i njihove roditelje da posete sajt naše škole i da popune formular za prijavu ovih besplatnih priprema. Zakazujemo prvo viđanje, dakle, za 2. mart, to je subota, sa početkom u 10 časova i pozivamo i učenike i roditelje da dođu na taj prvi susret kako bi svi zajedno bili upoznati sa pogodnostima koje ovaj smer pruža i da, eto, dobili informacije na koji način će se te pripreme odvijati. Inače, radi se o jednom posebnom prijemnom ispitu koji se održava pre završnog ispita u osnovnim školama. Tačnije, on će se održati 18. maja i on je uslov da učenici upišu ovo odeljenje koje inače broji 20 učenika. Naravno, oni moraju odraditi kompletan završni ispit u osnovnoj školi, ali prethodno moraju da polože ovaj prijemni ispit tako što od 240 poena, odnosno 12 zadataka, moraju da imaju minimum 120 poena. Polaganje ovog prijemnog ispita ih ne obavezuje da u svojoj listi želja se izjasne za odeljenje učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, tako da ko iole razmišlja o upisu ovog odeljenja, eto, jedan iskren poziv da se priključi pripremama i da položi prijemni, a onda će imati još vremena da razmisli konkretno o tome šta želi da upiš u srednju školu. Verujem da je veliko interesovanje dece za upis ovog odeljenja i u gimnaziju. Da, iz godine u godinu da imate sve više dece koje dolaze i na te pripremne časove, a potom i na upis. Jeste, aktualan je smer, to je nešto trenutno po meni najatraktivnije trenutno što možemo dobiti u našem gradu i vezano za tu neku bazu koja se stvara u srednjoškolskom obrazovanju, i osim dece iz naše opštine imamo kandidate i učenike iz drugih opština. Evo, jedan od ova tri učenika je iz Rače, imamo dece iz velike opštine Velika Plana, u svakom odeljenju, svake generacije, tako da jeste konkurencija, ali mislim da je baš to što daje čar i posebnu vrednost ovom odeljenju. Sanja, kao profesor deci koje su na ovom smeru, šta vi možete da kažete? Vi ste od skora u Palanačkoj gimnaziji, ali radite sa talentovanom decom i dugi niz godina bavite se i informatikom i računarstvom. Pa mogu da kažem da je na ovom smeru učenici, pored programiranja, osnovnog programiranja koje uče, učiće i web programiranje kasnije, baze podataka, tako da zaista biće spremni da i nastave školovanje, a mogu i da rade zahvaljujući ovom smeru. E sad, ono što sam najavila, da Palanačka gimnazija već 5 godina učestvuje na jednom interesantnom konkursu, to je MTS Up konkurs. Vi 3. godinu ste među 5 najboljih u Srbiji, je li tako? Da. Tako bilo je ove godine? Ove godine, 12. februara, bilo je takmičenje u Beogradu. Učenici, znači, napravili su aplikaciju, objasniće. To je igrica, znači mi smo hteli da bude igrica gde ćemo uz igru da učenici jednostavno i uče o ekologiji. To je bila naša ideja, baš je bila prihvaćena, mogu da kažem da
zaista smo dobili pohvalu od komisije za aplikaciju i da sada imamo takmičenje 5. 6. i 7. marta regionalno, gde će učestvovati učenici iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine, i očekujemo istu plasman, da kažem onako skromno, ali zaista je aplikacija izvanredna. Izvanredni su deca i aplikacija izvanredna. Njih trojica su bili, je li tako, da. I učesnici ovog konkursa, je li tako? Njih trojica, pa tim je, znači tim. Tri učenika. Bio je dogovor, ja mogu da kažem su izvanredno sarađivali, ja kao mentor njihov mogu da kažem da sam prezadovoljna. Njihova organizacija, ja sam samo, znači, bila neko ko je tu bio malo pomoći, ništa više, ali oni su zaista sve sami radili, sve su se sami dogovarali, njihove ideja, tako da, eto, baš sam ponosna. E, sad ćemo malo da čujemo zapravo nešto više o ovoj aplikaciji. Branko, reci nam, šta ste vi to napravili, pa ste među pet najboljih u Srbiji? Pa evo ovako, mi smo se otprilike vodili nekom idejom da se najviše stiču neke navike iz igrica, pošto deca trenutno najviše igraju igrice, i hteli smo sad taj uticaj da iskoristimo na pozitivan način, i onda smo gledali kako to da iskoristimo, i jedna aktualna tema nam je pala na pamet, to je ekologija. Samim time shvatili smo da možda napravimo igricu u kojoj bi se nešto više naučilo o ekologiji, i onda smo krenuli polako da razrađujemo tu ideju. Na kraju je to izgledalo ovako. Igrica je raspoređena na dva dela. Prvi deo je upravljanje lika koji se kreće po mapi. Ona sad može da skuplja određeno đubre i na taj način da čisti prirodu. Takođe, zbog ogromne količine đubreta u prirodi, stvaraju se neki određeni neprijatelji prirode, kako ih mi nazivamo, odnosno neke mutirane, na primjer pečurke, i onda sada on njih mora da pobedi, da one ne bi ugrožavale ostatak prirode. Sad, na određenom nivou on ima određen broj, na primjer limenki koje mora da pokupi kao đubreta, i takođe mora da ubije određen broj, na primjer pečurke. Tako je on porazio i očistio prirodu, ali da bi prešao na sledeći nivo mora i da reši jedno pitanje koje je ekološkog tipa, tako da mu preko ekrana izlazi pitanje na koje on ima 4 odgovora, i ako odgovori tačno, prelazi na sledeći. Na mapi je raspoređeno 10 nivoa koje su na istom principu, posle svakog nivoa ima po pitanje, i na kraju kada se pređe svih 10 nivoa dolazi se do glavnog neprijatelja koji kada se porazi prelazi se cela igrica. E sada, imamo i drugi deo igrice koji smo dodali u smislu kviza, u vidu kviza. Taj kviz je u principu 30 nasumičnih pitanja iz ekologije, gde bi oni naučili više o ekologiji i pripremili se, ako planiraju da igraju igricu, da bi ta pitanja koja im se postavljaju posle pređenog nivoa mogli lakše da reše. I onda po istom principu imaju 4 tačna odgovora, i sad povećava se, ako odgovore tačno, skor se poveća za 5, a ako on odgovore netačno, on se smanjuje za 5, i to je u principu to. Pravi programeri. Nemam reći, mislim, verujem da će oni koji budu koristili, to će njima biti interesantno, da će nešto naučiti svakako. Vi ste se potrudili i tekako, bilo teško se napravi? Pa sad, lepo smo se organizovali, kao što je profesorka rekla, da nije bilo lako, nije. Svako ima svoj deo. Ja sam, na primjer, bio, moj deo je bio da napravim taj kviz i ta pitanja. Pavle se bavio nekom funkcionalnošću igrica, odnosno kako bi se lik kretao i što on sve može da radi. Dunjić se bavio samo mapom i pozadinom, i samim time svako imao svoj deo, pa je na njega mogao da se fokusira i da radi na njemu. Tako da nije bilo previše teško, nije, ali opet nije bilo uopšte lako, i bio je to dobar izazov. Vi ste zadovoljni svakako onim što ste uradili. Svakako. Pavle, evo da malo kažeš nešto i o smeru na kojem ste vi, evo već 4 godine, vi ste maturant i verujem da ćete nastaviti na neki način u smeru koji ste, eto, imali ove 4 godine. Da, naravno. U našem smeru smo mi zapravo stekli svo znanje koje nam je bilo potrebno da napravimo ovu aplikaciju i primenimo sve to znanje sada u 4. godini. Mi smo stekli znanje iz programiranja, objektnog programiranja, baza podataka, što su sve ključne stvari za bavljanje poslom kojim mi planiramo da se bavimo u budućnosti. Ne samo da smo naučili tehničko znanje, već smo stekli i veštine da sami učimo, istražujemo i rešavamo probleme. Imamo mnogo više informatičkih predmeta od klasičnih odeljenja u gimnaziji, i samim time se povezujemo bolje
sa tehnologijom, a u našem svijetu koji se sada vrti oko tehnologije, to je verovatno jedna od najbitnijih veština. Osim toga imamo predmete matematike i diskretne matematike iz kojih sve vrijeme učimo koncepte koji su nam potrebni za rad, za programiranje samo i za rješavanje bilo kakvih problema, ne samo za isprogramiranje, već i životnih problema. Osim stručnih predmeta, mi imamo i klasične opšte obrazovne predmete kao što su biologija, istorija, geografija, koji su nam zapravo dali širu sliku da možemo da dođemo do ideje poput ove, koja je zapravo bila jedna od pobjedničkih ideja na konkursu. Svakako, zadovoljan si onim što je bilo protekle 4 godine. Kakvi su planovi, Pavle, za nastavak škole? Da, jako sam zadovoljan. Stekao sam znanje koje ću dalje razrađivati na fakultetu. Planiram da upišem elektrotehnički fakultet u Beogradu, gde ja već imam neko predznanje, tako da mislim da će mi biti dosta lakše da se snađem i na samom fakultetu. E, se pripremate za fakultet? Da, već su pripreme krenule, verujem, je li tako? Pripreme za fakultet su već uveliko krenule. Ne samo da se mi sami pripremamo, već nas i nastavnici u školi podržavaju. Svi profesori matematike su tu za nas, možemo da im postavljamo pitanje, jer matematika je ono što se na prijemnom i traži. Svakako. Kada je ETF u pitanju, a velimo i drugi tehnički fakultet Aleksandre, evo vas trojica, kao što sam rekla, nastavit ćete, verujem, ali kada ste upisivali srednju školu, da li si bio ti na ovim pripremama koje organizuje škola? Pa zbog korone one su bile održavane online, da, tako da profesorka nam je slala testovi i rešenja, naravno pratili smo sve to i samim tim, pa uz pomoć tih priprema može da se upiše smer bez problema. Ja sam bio tad prvi na rang listi, ja mislim, sa nekih 190-200 poena i nije toliko teško i naravno, kao što je Pavle rekao, znanje koje se stekne na ovom smeru isplati se upisati to. Šta vi učite na tim pripremama? Kako izgledaju ti časovi? Pa uči se matematika, naravno, a i ima i nekih logičkih zadataka. Jednostavno, neka deca naravno ne mogu da upišu taj smer jer nije za svakoga, ali... Upravo to hoću da pitam. Da li je vama bilo neophodno neko posebno predznanje i možda neko veće interesovanje za IT smer ili jednostavno uz te pripreme dobar rad može da se upiše? Može, naravno. E, to je ono što nije, nije potrebno preveliko predznanje, ali naravno moraju pripreme neke da budu u prisu. Koliko provodite vremena uz računar u toku dana? Pa, zavisi kako ko, naravno. Malo više nego što ostale deca. Kakvi su tvoji planovi? Evo čuli smo, Pavle, planira ETF da upiše, ti? Pa nisam se još odlučio koji fakultet konkretno, ali da, nastavljam obrazovanje. U tom smeru, u IT. U programiranju, da. Branko? Pa ja također planiram da upišem elektrotehnički fakultet kao i Pavle, pa možda čak i zapadnemo da budemo cimer. Dobro, to su svakako lepe vesti. Nadamo se da će i ostali vaši drugovi, vas još 17, je li tako? Njihovo odeljenje, 16 učenika, ali zapravo da ćete svi nastaviti na neki način u tom smeru, pa vidjet ćemo. Ono što vam prvo želim je da na tom regionalnom takmičenju postignete dobar rezultat, da predstavljate i školu i zemlju svakako na najbolji mogući način, a to ćete svakako učiniti. Izvolite svakako. Kažem jednu zahvalnost jednoj našoj učenici, Teodori Radovanović, koja nam je napravila muziku za igricu, tako da smo mi bili tu originalni. Ostale aplikacije nisu imali, a mi smo imali eto i muziku za igricu, tako da učestvuje neko i van i ovog smera. Svakako, sve je to potpunilo da budete među 5 najuspešnijih u Srbiji. Nataša, ponosni ste? Jako sam ponosna, obzirom na to da znam i kakva je konkurencija bila, zato što na tom takmičenju mogu da učestvuju samo ekipe odeljenja učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo, informatiku i matematiku. Znači, ili jedno odeljenje ili druga. To su najelitnije škole iz Srbije, ima ih 51-52 takva odeljenja. U takvoj konkurenciji ovo je ogroman uspeh.
E sad, kada govorimo o školi i onim aktivnostima koje vas očekuju, bit će dosta dešavanja u narednom periodu, pa eto da najave. Pa bit će. Posebno od tih dešavanja istakla bih saradnju koju smo potpisali sa Matematičkim institutom Srpske akademije nauka i umetnosti. Tako da u narednom periodu, po dogovoru sa profesorom doktorom Zoranom Ognjanovićem, u okviru predmeta programske paradigme, učenici četvrtog razreda imaće prilike da slušaju predavanja vezano za veštačku inteligenciju i neke najaktuelnije teme danas. Obzirom da je program takav da pokriva tu oblast, mi smo eto imali sreće da nam jedna takva institucija izađe u susret i ponudili su nam eto za sada tri predavanja koja su jako interesantna i na primjeru nekih životnih situacija, kao što je recimo fudbalska igra i oblikovanje fudbalske igre, primjena alata veštačke inteligencije za kreiranje taktike, za neku veću analitiku, za preciziranje kasnijih treninga koji bi unapredili kvalitet igrača. Onda biće takođe predavanje koje će se odnositi na geoinformatičke okolnosti, gde će se oni upoznati i pravit će programe uz pomoć saradnika Matematičkog instituta SANU o prikupljanju, nekim osnovnim konceptima prikupljanju geoprostornih podataka koji će biti masovni, tako što će se recimo preko satelita, letelica, aviona i senzora na njima prikupljati podaci koji su masovni, pravovremeni i precizni i na taj način će moći da se utiče na prirodne resurse blagovremeno. I treće predavanje odnosit će se na unapređenje filmske produkcije, tako što će učenici naučiti da prave programe koji će moći da iz filmskih segmenata procenjuju emocije i mišljenje koje ti segmenti izazivaju u široj populaciji, da pronalaze statističke odnose, matematički precizne u odnosu na pozitivne kritike i negativne, i da u tom smislu se možda unapredi i uđe u neku dobru praksu za unapređenje filmske produkcije. Ta predavanja o veštačkoj inteligenciji i programima veštačke inteligencije biće priuštena učenicima četvrtog razreda, a za mlađe učenike i ostale učenike IT smera takođe smo pripremili nešto lepo, ticaće se robotike. Imamo dogovorenu saradnju za april mesec, gde će nam u posetu doći rukovodio Centra za robotiku Instituta Mihajlo Pupin, Aleksandar Rodić, a takođe imat ćemo priliku da slušamo predavanje profesora doktora Koste Jovanovića, budućeg profesora naših učenika koji vodi laboratoriju za robotiku na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Dosta dešavanja, pokušat ćemo i mi to zajedno sa vama da ispratimo, ali nekako ovog puta govorimo o IT odeljenju. Nataša, evo, pomenula se si i za IT odeljenje. Za mi IT. Voli da možemo da proširimo masu koja će čuti ta predavanja, ali ipak ćemo se skoncentrisati na njih koji su se opredelili da im to bude buduće zanimljivo. Ali kažem, osim IT odeljenja, svakako Palanačka gimnazija, a pretpostavljam da će plan upisa biti predstavljen i deci i u osnovnim školama naše opštine, da svakako plan upisa postoji i za narednu školsku Tako godinu. Tako je, sledeće godine, kao i prethodnih par, upisat ćemo, planiramo da upišemo jedno matematičko odeljenje, jedno odeljenje opšteg smera i dva odeljenja društveno-jezičkog smera. Promena u odnosu na prethodne godine je ta što sada ta odeljenja maksimalno mogu imati 28 učenika. Do sada je to bilo 30, sada je 28, a maksimalan broj učenika za IT odeljenje ostaje 20, s tim što i tih 20-oro na vežbama se dele u grupe, tako da opšte obrazovne predmete i teorijske časove oni imaju u okviru celog tog svog odeljenja, za vežbe se dele na grupe, da bi prosto praktični deo bio određen kvalitetnije. Ono što je bitno, da imate dobro opremljene informatičke kabinete, Sanja, ili tako, možete da kažete, ili tako? A učenici, znači IT smera, baš su u kabinetima i nastava i opšte obrazovnih predmeta, tako da zaista možemo da radimo bez problema s njima.